za moje vodene znakove. Hajde da vidimo rak, riba, škorpija. Samo da promešamo malo bolje. Ovdje sam već neki drugi špil. Hajde da vidimo ribe. Ribe, šta vam donosi to naredan mjesec? Drage moje ribe, znači da pre nego što izvučem karte za ribe, da vam kažem, da vam napomenem da ovdje znači imamo dva špila, špil 1 i 2 i možete da postavljate vaša pitanja u komentarima, ali da su jasna, znači ne onako samo pa da nagađamo, nego što recimo horoskopski znak, ne znam, i postavite pitanje. Ajde ribe, znak, podznak, mjesec, šta je ono što treba da čujete? Ribe, ovdje karte same padaju. Neko vas je jako povredio i vreme je da svoje neke mašte, onako neke iluzije, previše su ispale. Morate neke stvari racionalno da shvatite. To je kao poruka, znači kad nam ispadnu karte žele da kažu da ne budete toliko emotivni i da nemojte sve stavljati na srce jer postoji nešto bolje, nešto drugačije, znači moram da ih analiziram. Znači postoji osoba koja onako baš zaštitnički je nastrojena ka vama. Znači predstoji period pobjeda, ali neko vas je baš povredio i to je emotivno koliko vidim da ste povređeni, ali vi ćete ponosni na sebe, emotivni. Sad kažem emotivni, za neki će to biti možda u porodici neka bol, tuga, a vi uzmite kako rezonuje. Da, za neki vidimo ipak nam je takav kanal. Zato služe i privatne analize, ribe. Jako ste nestrpljivi. Vidim znači morate da analizirate neke stvari, morate da razgraničite neke stvari i period kada ćete baš bukvalno i to i raditi. Naredan mjesec, znači analiza, šta, kako. Da, vidimo osobu koja ima interes za vas, jako brze promjene za moje ribe. Brze promjene, bitne komunikacije, mislim da ćete naći odgovore na neka pitanja koje ih tražite, a u narednom mjesec dobit ćete odgovore. I sad neću da kažem da li je emotivno, poslovno, uglavnom ja kažem nalazite odgovore koje ste negdje tražili. Jako lepa energija, znači zaštitnička energija. Nalazite odgovore. Da, i ovdje vidim da je neko baš zaljubljen u vas, ali se vi nešto nečkate. Bićete, da, između dve osobe, dve situacije. I ovdje vidimo dve osobe, znači jedna je mlađa možda, jedna je starija. Tako da ćete imati ribe izbor. Da. Ajde da vidimo još malo. Da, jako ste mi tužni, to sam već vidjela kad su mi ispali karte, ali karte kažu da nebo vam šalje signale, znači pratite znakove pored puta, gubitak koji ste doživjeli. Hajde da vidimo šta ćemo da izvučemo ovdje. Da vam dam poruku više, neki gubitak, neko razočarenje, znači nešto se ovdje popravlja definitivno kod vas. Vi prilagodite svoje situacije. Ja bih rekla da se ovdje nešto popravlja iznenada. Da vidimo samo neku prošlost. Ali ulazimo s jednom, da, možda je bilo to u braku, u vezi, da ste izgubili, ne znam, nešto jako bitno, ali definitivno karte koje kažu da se dešavaju promjene u vašu korist. U vašu korist, tako da rekla bih iznenadne promjene. Da, pratite snove, ali nemojte da budete toliko, znači osjećate se i već umorno i dosta istošteno.
u naredan period pripazite na sebe. Pripazite na sebe, to bih rekla, jer vas je nešto dosta ovdje poljuljalo, ali nebo je uz vas, nebo je uz vas, tako da bih rekla, ako imate nekog bolnog člana porodice ili vi prolazite neku takvu situaciju, hajde da izvučemo dodatne karte za moje ribe. Svi što me pratite da znate, nema nikakav šablon. Zašto ovako? Da vidimo da odgovor više, poruka više, ali ipak vidim da se rešava problem pozitivno. Da, to može da bude neki vaš blizak, da nešto nije bilo jasno, ali vi se pokrećete, dolazite do rješenja ribe. Dolazite do rješenja, emotivno polje, vidim da je tu baš imat ćete izbor između dvije osobe i rekla bih odgovori koji ste čekali, negdje što vas je nešto tištilo, mučilo, dobijete gdje da budete oprezni, ribe. Ajde da vidimo oprez. Pogotovo ako putujete, i financije, znači jako ste osjetljivi u ovaj period i budite oprezni s financijama i emocije pripazite. Da, postoji neka osoba koja može da vam prepreči put, ali to je, dragi moji, sasvim normalno. Oprez. Da, prijatelji koji nisu prijatelji, ali vi ćete ih prepoznati, da. Tako da, to bi bilo to za moje ribe. Uzmite ono što rezonuje, ono što ne odbacite. Neko jako puno razmišlja, dosta susreta, dosta pokreta, ali neko želi da vam ukrade sreću, ali ključ je u vama. Tako da se rešava i ova situacija ovdje. Da. Rešenje situacije, bitni razgovori, bitni susreti, dosta ovdje vidim energiju koja će baš da vas razveseli, drage moje ribe. To bi bilo za vas. Znači, ljubavna veza, vesti vam stižu, tako da to je to. Mi idemo dalje. Pozdrav za moje rakove. Hajde da vidimo, dragi rakovi, šta mogu da kažem za vas. Rakovi, znak, poznak, mjesec. Da damo neku smjernicu. Rakovi, naredan mjesec, šta vam to donosi? Pravdu. Da, vrijeme je da se dignete, vrijeme je da neke povrede iz prošlosti sanirate i ja bih rekla da ovaj mjesec za moje rakove baš bit će usmeren na to. Neko vas je dosta povredio ili neka životna situacija, ali karte koje uvijek kažu, znači ima nešto bolje. Samo slika govori, znači sve. Bili ste dosta teretni, bili ste, preispitivanja, ali kaže podigni glavu, sreća je blizu, ali i to ćete uraditi, trebate da uradite u naredan period. Nemojte sami sebi da zadajete bol, rakovi, šta hoće, da. Što se tiče financija, vidim da ćete biti zadovoljni, ali emotivno polje mi je nekako neka izdaja, neka prevara, neko nezadovoljstvo za neke od vas. Da, rakovi, to je specifično za vas, ali kaže, ovaj mjesec morate posvetiti sebi, samo isceljenje ili kako god, kroz molitvu, meditaciju, i upravo sam stavila kao obilježivač istu kartu. Pa, rakovi, ja bih rekla da ovaj period vi se dižete duhovno, znači kao da stavljate ono po strani, ono loše, i konačno se pokrećete. Da, posebno druga polovina mjeseca.
Vidim da će možda biti neka osoba koja je u zemljanom znaku, može da bude, ne mora da znači. Znači trebate da napravite neke selekcije, znači zapalite, spalite stari obrazac ponašanja. Dosta se savjetujete s pametnim, odnosno ljudima koji su za to, recimo prijatelj, prijateljica nekad može mnogo da vam pomogne, ali pravi prijatelj i prijateljica ne svako. Tako da za oni koji su doživjeli emotivni bol, ja ću vam malo produžiti. A oni koji, znači, bit ćete u energiji da će rad na sebi, baš bukvalno tako, radite na sebi. Rakovi. Znak, podznak, mjesec. Izdaja, da, vidim da je nešto ovdje, čak možda ste prekinuli neki kontakt, da. Ali rekla sam, druga polovina mi je pozitivna. Priroda mi je jako bitna ovdje za vas. Priroda, prijatelji. U naredan mjesec, da. Dete, vidimo dete, čak možda za neke proširenje porodice. Da, anđeli su uz vas, tako da rekla bih da ovaj period vam donosi isceljenje, naredan mjesec. Znači, od nekih situacija koje su bile u prošlosti, od neku tugu, znači karta tuga, karta neiskrenosti, tako da ovaj mjesec vam donosi isceljenje. Nemojte to da propuštite. Ja ću ovdje otvoriti duhovne karte, malo da vidimo vašu energiju. Šta vam poručuju duhovne karte? Ops. Same su pošle. Karte koje kažu, oslobodite se od neprijatnosti. Znači, imate šansu, imate mogućnosti. Pogledajte čudo, mislim, same su izletele, tako da anđeli su uz vas. Iskoristite ovu energiju koja vam je data. Tako da, pročišćenje, ne smijem da ove karte da pokazujem, ali dobro, već sam. Tako da, ja bih rekla da vi pravite prostor za novo, za nešto drugačije, za nešto što ima mogućnost da traje. Da, šta imam na dnu špila? Lek, dolazi vama lek, dragi rakovi, pa u bilo kakvoj situaciji da ste, da. Ajde da vidimo emotivno polje za moje rakove. Emotivno polje. Da li dolazi taj lek koji ovdje vidimo? Nije na odmet da se malo našalimo. Hajde da vidimo rakovi, znak, podznak, mjesec. Da li dolazi taj lek i u koje svojstvo dolazi? Za moje rakove. Jako lijepo. Može to pa dolazi u svojstvo, evo, mislim, mada su mi ovako karte, ja ću ih ovako staviti pa da bude energija onako kako treba. Znači, možda ste ljudi s vašom osobom ili ne znam, neki prekid je u pitanju, pa zato ste mi tužni, ali vidimo ponovno pomirenje. Da, lek dolazi u svojstvo, nežnost, harmonija, razgovori, odlično, ljubav. Tako da, kraj maja mi je jako, jako pozitivan za vas. Srećno, moji rakovi. Pozdrav za moje škorpije. Da naglasim još jednom, znači imat ćete 2 špila uvek, na koje možete da postavljate pitanja u komentarima. Prvi špil, srce, i ovo je drugi špil. Tako da se ne ponavljam, znači pitanja moraju da budu bar donekle jasna i da imam neke podatke pa da bih mogla da vam odgovorim. Hajde da vidimo škorpije, s kakvom energijom ulazimo u sljedeći mjesec, drage moje škorpije. Da vidimo šta mogu za vas da dobijem. Škorpije.
znak, podznak, mjesec, ono što treba da čujete. I ovdje su same karte poletele. Dobro. Ja već vidim ovdje dve velike arkane. Za većinu od vas, Škorpije, jako bitan mjesec. Jako kvalitetan mjesec. Da, neko vam dolazi, želi, da, ljubav, neko emotivno polje se otvara, znači osoba može da bude vatrena energija ili vodena energija. Vidimo jako bitan mjesec na emotivno polje za moje Škorpije. Ja bih rekla da ta osoba može da bude malo udaljena od vas. Da, definitivno vi dolazite do jedne ravnoteže, do jedne pravde. Dosta ponuda ćete imati. Dosta izbora na emotivno polje pričam. Da, nije moguće, znači Škorpije, veći deo od vas, vidim da ćete imati jedan mjesec baš bukvalno dosta bitan i dosta kvalitetan mjesec. Posebno na emotivno polje, znači vidimo ovdje ozbiljnu vezu, pa čak ulazak u nešto ozbiljnije, ali neću da kažem brak. Dosta društva, dosta izbora ćete imati. Da, bit ćete onako posvećeni baš na taj emotivni deo. To može da bude, znači, neke nesuglasice, ukoliko ste ih imali u porodici, vidim da stavljate pod kontrolu, da. Neke pravne odluke isto su mi jako bitne, znači rekla bih da ćete uspešno rešiti. Znači samo da vidim prošlost. Ja bih rekla neke nejasne situacije iz prošlosti se rešavaju. Nejasne situacije, kad kažem, mislim na sve. Na ljubav, na posao. Samo da vidimo prošlost za moje Škorpije. Da, bili ste emotivno onako dosta, da, povukli ste se iz neke situacije. Neko je hteo da vas drži pod kontrolom, ali nažalost njegovo vreme je prošlo i sad gleda negdje izdaleka, tako bih rekla. Imaćete mogućnosti za flertovanje i za nešto ozbiljnije, Škorpije, tako da dosta kvalitetan mjesec za moje Škorpije. Posebno na emotivno polje, znači ispunjenje željenog je blizu, stvari se pokreću, tako bih rekla. Moram da kažem i ljubavne avanture, znači više ponuda za vezu, pa čak i nova simpatija, tako da baš pozitivno polje, emotivno za moje Škorpije. Hajde da vidimo poslovno polje. Šta možemo da dobijemo za moje Škorpije na poslovno polje. Poslovno polje. Pripazite na poslovno polje, budite oprezni. Da. Posebno u drugu polovinu maja budite oprezni. Nemojte da budete naivni. Da, pripazite se šta potpisujete, nekih spletki, ali vidim putovanja ili suradnje sa inostranstvom. Dosta ovdje povoljan mjesec, pogotovo kraj mjeseca. Poslovno sam rekla. Da. Hajde da vidimo još malo gdje da budete oprezni, drage moje Škorpije. Rekla sam na poslovno polje početak, budite oprezni. Uzmite iz vašeg ugla. Drage moje Škorpije, neko ko vam je zadao bol
pati, to moram da naglasim. Budite oprezni da ta osoba se opet ne vrati, a hoće, tokom ovog mjeseca hoće, budite oprezni. Znači, bit će od vas tražen oproštaj. Znači, budite oprezni s osobama iz prošlosti. Koji to mogu da budu i vaša djeca ili osoba s kojom ste prekinuli za neke djeca, porodica, da vas ne povrede opet emotivno. Morate i trebate neke stvari da stavite pod kontrolu. Znači da racionalno shvatite da li ćete ih prepoznati, hoćete, ali vi već imate ono, baš ste u svom elementu. Na presjeku imam kartu carice, tako da ne dozvolite da neko ko vam je naneo bol, ko vas je naveo na neke, ne znam, karta đavola, to su neke obsesivne situacije i to je vaša energija. Vidimo da želi povratak, ali mislim da vi nećete dati šansu jer više niste toliko naivni. Neki naravno daće opet šansu. Ajde da vidimo još malo za Škorpije. Ova osoba mi je nekako... Ali ja sam već rekla, znači za moje Škorpije. Da, vaša magija počinje. Čarolija, znači nova energija, nove mogućnosti, nove osobe, dosta druženja, dosta izlaska, ali pripazite se, imate neprijatelja i ovdje imamo kartu, znači morate da se preispitate i neke stvari racionalno da shvatite. Definitivno neku tajnu doznajete, odnosno ja bih rekla da, dosta putovanja, dosta druženja. Da, na kartu carici imamo kartu boginje, tako da moć i vaša inteligencija ne može da našteti. Ovaj put, a naštetila je u prošlosti, definitivno. Ovaj put držite se pod kontrolu. Škorpije, šta da vam poželim nego srećno. Ajde da vidimo ove karte što mogu da nam kažu za moje drage Škorpije. Nisam rekla da, bit ćete na nekoj raskrsnici. Neko vas je u prošlosti povredio, ali ljubav vam dolazi. Rekla sam, ljubav vam dolazi, tako da je ono kao grom iz vedrog neba, promjene. Tako da, ajde da vidimo neki pozitivni brojevi, da li sam rekla, a evo ih. Broj 3, broj 17, broj 18. Šta imamo još pozitivno? Ajde da izvučemo. Dvojke su mi jako bitne. 22. Petice. Opet trojke 3-1. I obrnuto možete 13. Tako da to bi bilo za moje Škorpije. Oslobođenje, ja bih tako rekla. Oslobođenje. Ajde da vidimo šta kažu duhovne kartice za vas. Da, pratite znakove s neba. Dobro. Dosta putovanja i dosta novih situacija kod moje Škorpije. Da. Afirmacije i karta afirmacije ovdje. Kao što sam rekla, nešto što ste dugo očekivali, već imate mogućnost da sprovedete u delo. Da. Ja bih rekla za neke Škorpije da je ovo mjesec kada počinju nešto jako ozbiljno. Da. Na emotivnom planu posebno, a na poslovnom planu bih rekla da će Škorpije napraviti neke krupne promjene. Jednostavno to mi valja, to mi ne valja, to mi odgovara, to mi ne odgovara, tako da Škorpije mogu da vam poželim srećno. Postoji neko ko vas čuva s neba, to moram da naglasim. Postoji neko ko, što kažu, moli za vas. Tako da budite u miru. Vidim da ste prešli, znači, neku Golgotu, ali transformacije su na putu. 2 su pošle, da. Tako da to bi bilo za moje drage Škorpije.
vi ste opet u svom elementu, kratko da kažem, i jasno. Oni koji su zauzeti u brakovima, tu vidim stabilizaciju u dugim vezama. Oni koji nisu, neka očekuju čudo, tako bih rekao. Pozdrav!